dosadašnji predsjednik advokatske komore je razgovarao u ministarstvu pravde sa ministrom pravde. Međutim, to, ja moram da kažem, dosta sporo i inertno ide. Stičem utisak da niko nema volje, posebno znači deo ministarstva pravde koji se bavi znači izvršenjem krivičnih sankcija, kome je baš to posao, znači oni, ja imam utisak da ne preduzimaju ništa. Znači, dolazio dopis iz suda, dolazio dopis naročito iz tužilaštva gde se vode istrage i tako dalje, niko na to nije reagovao. Ja ne znam šta da kažem. To je prosto neverovatno. Ali, kažem, i to je recimo dokaz. Sada kad mi čujemo na televiziji, ne znam, reforma, prava, to su stvari koje su priznane i koje se tiču građana i koje su bitne. One treba da se rešavaju. A ne treba da sad meni neko objašnja, ne znam, kupili smo kompjuter, ima stvari koje se tiču, znači, onoga svakog građanina da može da ostvari svoje pravo, odnosno da se ostvari, znači, svrha tog postupka, da se ne maltretiraju ljudi, da se voze, dovoze, odvoze, da suđenja kasne, da se prave kombinacije kad dolazi ovaj ovde, pa onda trči, dovedi ga u drugu kancelariju i tako dalje. Sve to nije normalno. Sve to nije normalno. I to te stvari ljudi treba da rešavaju. To ti kao sad mi čujemo, renovira se zadnji sprat bolnice. A vi odete u bolnicu, nemate toalet papir i sapun. Znači, to je samo jedan, znači, upoređenje. Znači, šta građanina interesuje? Građanina ne interesuje da li bolnica ima 4 sprata ili 5. Građanina on te interesuje kad ode u bolnicu ili bilo koju ustanovu, da znači ono što njemu treba tog trenutka ima. Jer tako ili nije? Znači, to je suština. I ovde samo razmetne, gradi se ovo, radi se ono, da reforma pravosuđa, a kad dođe meni klijent i kaže, jeli, kad ja treba da podnesem tužbu, za koje vreme ću ja to da ostvarim, a ja počnem da kolutam očima. To je ono što je bitno i što se tiče svakog građanina.